čekanju je došao kraj, vreme je za mundijal. Utakmici između domaćina Katara i Ekvadora otvara se svetsko prvenstvo u futbalu. Dan ranije futbaleri Srbije doputovali su u Dohu u izuzetno lepom raspoloženju, a ekipa Sportala na licu mesta uverila se kakvu su histeriju napravili izabranici Dragana Stojkovića Pixija. Već po sletanju na aerodrom pratio ih je konvoj sa automobilima i srpskim zastavama, ali tu nije bio kraj iznenađenjima. Ispred hotela sačekali su ih desetine navijača koji su želeli da ih pozdrave i fotografišu se, što su i činili unutar hotela. Pozdrav ih je selektor Dragan Stojković Pixi i dao im dodatan stimulans da bi mogao da se napravi uspeh. Srpski futboleri danas od 16 sati imaju trening, a pre toga će biti zvanična konferencija za medije na kojoj će jedna od glavnih tema biti reprezentacija Brazila i sudar sa Selekaom već u četvrtak. Što se tiče vlažnosti vazduha, ona je izuzetno pravi problem. Temperatura je oko 30 stepeni, ali je potrebna adaptacija kako bi se što pre prilagodili na takve uslove. Za Sportal iz Dohe, Miloš Simanović.